predsjednik Srbije je svečano pustio u rad novi pogon u fabrici Vitamin. U svom obraćanju novinarima istakao je da vlada Srbije mora više da bude posvećena novom zapošljavanju i očuvanju radnih mesta. Država bi trebalo da obezbedi podršku onima koji posluju u zemlji kako bi bili što uspešniji. Pre svega u vladu Republike Srbije, koja još više mora da bude posvećena novom zapošljavanju, očuvanju radnih mesta, pomoći onima koji posluju da posluju uspešnije ili da počnu da posluju uspešno, promovisanju izvoza, obezbeđivanju tržišta, otvaranju Srbije prema onom delu sveta koji nam je uvek bio prijateljski naklonjen. U planu je izvoz proizvoda u Kinu, Rusiju i druge zemlje. Na ovim prostorima tradicija gajenja crvene paprike je duga. Nadamo se da ćemo povećanjem kapaciteta za preko 50% uspeti u narednom periodu da budemo više zastupljeni na inostrano tržište, to jest od zapada do istoka. Preduzeće posluje izvanredno, ocenio je predsjednik i dodao da treba da bude primer. Privatizacije preduzeća su imale za cilj da zaposle ljude, a ne da ih opljačkaju. Fabrika Vitamin Horgoš je primer dobre privatizacije u našoj zemlji. U narednom periodu planuje da se zaposli novih 70 radnika. Iz Horgoša za Jueko, Sandra Iršević.